Nova školska godina kreće 1. septembra. Kako će se deca i roditelji privići na novu normalnost? Kako će izgledati razgovori nastavnika i đaka o toleranciji, pravim vrednostima, empatiji i prijateljstvu, što je preporuka vlade Srbije i radne grupe za mentalno zdravlje mladih? Moje gošće su psiholog i psihoterapeut Radmila Vulić-Bojović i Gordana Plemić iz Udruženja Roditelj. Dobro jutro. Dobro jutro. I hvala vam što ste moje gošće. Evo, Radmila, hoćete li vi najpre da nam objasnite kako mediji prenose se prvi časovi na početku školske godine biće drugačiji, nastavnici i đaci pričaće o pravim vrednostima, o empatiji, toleranciji. Kako vi ocenjujete ovu preporuku vlade? Da li je to dobra stvar? Znate kako, prošla školska godina se završila na potpuno neverovatan način. Mislim, najpre ona tragedija koja je bila 3. maja, a onda onaj mesec dana nekog lutanja i agonije, da bi se onda naglo završila bez ikakvog plauzibilnog, upotrebljivog objašnjenja tog nekog početka juna meseca. Ja mislim da je apsolutno neophodno da se sa decom razgovara o tome šta u školi i oko škole bi trebalo da bude drugačije kako bi se oni u školi i oko škole osjećali kao da je to više nekako usmereno na njih. Mislim da je taj vaspitna komponenta i sve ove vrline i vrednosti koje ste napomenuli na samom početku u vašem uvodu, da je to nešto što je godinama temeljno zapostavljano u našim školama i da je vrlo moguće da pre svega porast vršnjačkog nasilja, a i ovi ekstremi koje smo imali, zapravo imaju svoj koren u tome. Naravno, mislim da je vrlo bitno malo čuti šta deca imaju da kažu. Mislim, i što oni tome razmišljaju. Mislim da se to nije čulo. Mislim da ne, nažalost. Mislim da to nije, da decu zapravo niko stvarno nije pitao o tome šta njima treba. Znate, osnovno pravilo svake psihosocijalne intervencije, dakle sad ne govorim ni o kakvoj terapiji, ni o kakvom, ali osnovno pravilo zapravo jeste da pitaš nekoga šta ti od mene treba. Da bi se osjećao bolje. Tako da ja nekako verujem da ove preporuke i smernice mogu da otvore vrata jednom drugačijem pristupu i drugačijoj komunikaciji između dece, nastavnika, stručnih saradnika, generalno roditelja, naravno, generalno da svi shvate da smo na zajedničkom zadatku. Jasno. Gordana, šta vi kažete? Kako pomoći đacima i roditeljima, ali i profesorima, nastavnicima, da zaborave sve ovo što se desilo, da prevaziđu nekako ta ružna dešavanja iz prethodnog perioda? Mislim da nam je teško da zaboravimo. To se desilo i to mislim da još uvek nismo ni svesni. Možda sam ja pogrešila, možda i ne treba da zaboravimo. Da, razumem. Uopšte šta ste hteli da pitate i naravno kako da prevaziđemo to sve i nastavimo u stvari polazak u školu u nekim normalnijim uslovima. I baš to i jeste pitanje, zato što kada sada slušate roditelje, roditelji ove godine u stvari, svake godine kada pričamo o polazku u školu, tu su neke teme koliko šta košta, da li smo se spremili, nismo li se spremili, a ove godine u stvari to je jedan strah i jedna zebnja za bezbednost dece u školama. I to je prva tema o kojoj pričamo i to je prva tema o kojoj roditelji u stvari uopšte razmišljaju. Sa druge strane, ne znam koliko smo spremni i koliko ćemo na pravi način nekako krenuti i pokrenuti. Postoje sada te neke inicijative, postoje ti neki, nekako škole su dobile te instrukcije kako bi trebalo da krene. Međutim, čini mi se da ni u školama ono što mi nekako kada hoćemo da se informišemo putem škole i tako dalje, nisu sigurni šta je u stvari to njihov zadatak i na koji način će da sprovode sve ove sada mere koje su preduzete i na koji način bi trebali da se sprovode, i to je dodatna nesigurnost roditelja. Onda nekako čini mi se da tu nesigurnost onda prenosimo i na decu. Teško je svima, svi smo mi tu zajedno na istom cilju, istom zadatku, nekako roditelji i nastavnici, njihov cilj je da naprave školu po meri deteta, a čini mi se da imamo to dete u sredini koje, ovo što Radmila rekla, retko kad ga šta pitamo i kao roditelj, i kao, odnosno, redko kad ga šta čujemo. To što mi pitamo nije ono što možda je detetu potrebno da bi ga u stvari čuli, da bi on mogao da nekako bude ravnopravan učesnik. Mi to vidimo, kako da kažem, to i kada su u pitanju roditelji i nastavnici. Vidimo i po formama koje imamo u školi. Mi imamo tamo neka tela koja su deca učesnici. Ta tela vrlo često nisu na vreme ni sastavljena, niti učestvuju u nekom radu škole. I mislim da je to jedan
početak da prvo čujemo decu. To je njihov život, njihova stvarnost, njihova realnost i da vidimo iz tog ugla šta je ono što njima nedostaje. Mi uvek vrlo često i kao roditelji, i kao nastavnici, i ministarstvo, i kao društvo uopšte pretpostavljamo šta je ono što je za njih dobro. Možemo pretpostaviti neke osnovne stvari, njihove bezbednosti, ali način na koji bi oni trebali da uče, šta da slušaju, šta da čuju, mislim da bi trebali malo da se otvorimo svi više za decu. Radmila, šta deci pored nastavnika, roditelji pred polazak u školu treba da pričaju i na šta da ih pripreme? Kako roditelji treba da postupaju? Znate kako, teško je dati neku generalizovanu smernicu. Mislim, svako dete je priča za sebe, svaka porodica je priča za sebe. Mi ne možemo... Znate, imate dece koje su, čak i posle ovog tragičnog događaja koje je bio u školi Ribnikar, bila relativno distancirana od toga i njima nije bila potrebna nikakva intervencija. Bilo je potrebno mi se objasniti šta se to desilo. Oni su to nekako spakovali i mogli su sa tim. Imate dece koje su... Iako nisu direktno bila uključena i dan danas traumatizovana tome, zato što to doživljavaju na svom ličnom planu na neki drugačiji način. Mislim da bi roditelji trebalo da razgovaraju sa decom, baš onako kao i Gordana što je sugerisala, sa pitanjem šta ti treba, šta te brine, ili ima nešto što ja mogu da uradim pa da se ti malo bolje osjećaš. Kako ti misliš, šta ti misliš da će biti izazov za tebe u ovoj školskoj godini? Znate, potpuno je različito kako pričate sa nekim ko polazi, ne znam, u treći razred ili sa nekim ko polazi u sedmi razred ili u treći razred gimnazije. Ili u prvi osnovni. Ili u prvi osnov, na njima je još najlakše, oni ne znaju šta ih čeka, znate. Mislim da mi nekako, taj polazak u prvi razred, tradicionalno nekako suviše mi onako... Veselo krećemo, da. Da, da oni kreću veselo i raduju se tome, ono što jeste problem, to je što vrlo brzo deca izgube taj entuzijazam kad je u pitanju škola. I to je nešto što ja primećujem da to nije aktualno. Ali šta se desilo? To pre nije bilo. Pa nije. Evo ja kad sam išla u školu, ja sam se radovala svakom 1. septembru i polasku u školu. Zato što je nekako, čini mi se, tenzija, napetost, uvezano za školu i školovanje bila manja. Bila je nekako više po ljudskoj, odnosno po dečijoj meri. I ja kad sam išla u školu, učilo se, mislim, nije da se nije učilo. Možda se i više učilo nego sad. Ne znam, ja mislim da se nešto temeljno mora uraditi sa količinom gradiva sa kojom su deca na bilo kom uzrastu suočena. Ja se sećam, moja čerka, koja je sada odrasla devojka, kad je kretala u peti razred, bili smo na moru u avgustu i ona je onako puna entuzijazma rekla jedva čekam peti razred. Zato što će se susresti sa nečim novim, nečim interesantnim, drugačijim načinom školovanja itd. itd. Da bi, to sam zapamtila i nikad neću zaboraviti, 20 dana kasnije ona meni izgovorila rečenicu ja kad pomislim na školu, meni se ne živi. Nije mislila ozbiljno, ali za 20 dana nešto se desilo što je jednom detetu koji je dobar đak, znači ne govorimo o detetu koji ima problem sa školom, dalo informaciju da to što se u školi dešava se uopšte ne tiče nje. Jeste, ja ako mogu da dodam samo onako nekako kao roditelj, mi često upoređujemo to kako smo mi kada smo išli u školu i tako dalje, sve se promenilo. Promenila su se vremena u kojima mi živimo, promenio se način na koji mi usvajamo znanja. Način na koji sam ja nekako učila i usvajala znanje nije isto kao što to radi danas moje dete. Ono je dete interneta, rođeno je u toj eri, potpuno drugačije gleda svet oko sebe. A mi nismo ništa promenili u školi. Od toga kada sam ja išla u školu do toga danas kada je sve potpuno drugačije. Mislim da je to jedan od problema. Drugi deo problema je vrlo često smo mi u neko vreme živjeli u nekim širim porodicama. Bila je dostupna ta pomoć nekako. Pomoć šire porodice, pomoć prijatelja, pomoć nekako društva. Danas je jedan roditelj vrlo često sam. Vrlo često preopterećen poslom, preopterećen celom pričom i mi bukvalno smo tehnički razgovaramo sa decom, sve nam je u satnici, u meri, nemamo tog vremena da u stvari u usputnoj jednoj priči saslušamo dete i kada to sve nekako sastavite i klima u kojoj živimo. Treći problem koji ste sad zaboravili da naglasite, a meni su kolege moje iz studija skrenule pažnju na to jer smo mi diskutovali pre nego što ste vas dve ušle u studiju o ovoj temi, a to je problem što su nastavnici izgubili autoritet.
i više tog nastavnika ne poštuje ne samo dete, nego i roditelji, evo moje čak kolege. Pa da, često pričamo o tome da su izgubili autoritet, mislim da je autoritet jedna lična stvar i da mi nekako to potpuno pogrešno nekako šaljemo u javnost, u sliku. Svaki autoritet je lična stvar. Ali ranije se nije rešavalo to često da neki roditelj ide u školu da se žali, da preti nastavniku. Takve situacije mi sad gotovo da imamo svakodnevno. Ali to je klima društva u kome mi živimo. Način na koji to nema, čini mi se, to nema veze nekako direktne sa ovim, da sad neki roditelji tamo su odlučili da idu u škole i napadaju nastavnike. To je prosto klima u kojoj mi živimo, koja se prelila u školu. I nastavnik je više nekako izgubio taj svoj moć autoritet, način na koji je on predstavljen, kako mi u stvari kao država i kao društvo gledamo na obrazovanje, na tog jednog nastavnika, kolika je njegova plata, kako on, u kojim uslovima on radi. Razumete? I nekako vrlo često čini mi se da takvim situacijama, kada ćemo reći tamo neki roditelj odlazi i napada nastavnika, opet nekako dodatno zatežemo odnose koji moraju da se vrate na one kolosek. Da, ne smo i da se pravimo da to ne postoji. To postoji, ali je to moramo da znamo dakle ide, pa da se onda nekako vratimo na ovaj predmet što imamo sada vrednosti i vrline. To je nešto što ne može da bude predmet koji će se, ne znam, pričati jedan čas ili dva. To je način na koji moramo da komuniciramo svaki dan. I u školi i van škole. Vezano za školu i za ovo čemu sada govorite, ja mislim da smo mi ušli u problem sa obrazovanjem, sa školovanjem u trenutku kada su roditelji i nastavnici počeli da budu suprotstavljene strane iz nekog razloga. U sistemskoj teoriji, ja sam sistemski porodični terapeut, kada imate tenziju u dijadi, u bilo kojoj dijadi, ona se razrešava, pod znacima navoda, utrougljavanjem, odnosno uvlačenjem nekoga ili nečega trećeg. To je obično disfunkcionalan način. I deca trpe na svim nivoima zapravo tu tenziju koja se napravila između roditelja i nastavnika. Roditelji i nastavnici bi morali da budu na istom zadatku, mislim, u protivnom. I oni jesu na istom zadatku i podgrevanje te tenzije i napetosti zapravo šteti deci. Kada govorimo o autoritetu nastavnika, ja se zaista slažem sa ovim što je Gordana rekla, to je pre svega lična kategorija. I ono što je takođe jako važno, to što neko jako dobro poznaje matematiku ili hemiju, ne znači da može da bude dobar nastavnik. Mislim da smo mi tu nešto propustili generalno u obrazovnom sistemu, gde se ti, pogotovo u osnovnoj školi, kasnije o starijoj deci, tinejdžerima i tako dalje, to je već malo drugačija priča, ali pogotovo u osnovnoj školi. Pedagoški kapaciteti nastavnika morali bi biti bar podjednako važni kao njihovo poznavanje materije koju predaju. Zbog toga što, kao i recimo u psihoterapiji, tako i u obrazovanju, u školovanju, suština nije u informaciji, nego u odnosu. U onome koliko ja mislim da si ti meni koristan, da mogu od tebe nešto da dobijem, da nešto naučim i, s druge strane, koliko ja vidim da ti to što ti ja dajem možeš da koristiš. Tako da mislim da je to ključna stvar. Onda ćemo moći da govorimo i o novim ili starim predmetima. Mislim, moj stav je da broj predmeta treba redukovati. Moj stav je da jednostavno su deca, da li vi znate da oni u prvom ili drugom razredu gimnazije imaju, koliko ja znam, 16 predmeta. Mislim, da zapamtiš imena 16 nastavnika, to je već puno. Tako da im je jako, sistem je postavljen tako da nije po meri korisnika, nego da je neki zacrtani, ne znam ni ja kakav sistem koji jednostavno ne funkcioniš. Da li vi, Gordon, imate takav utisak? Da, potpuno se slažem sa svim što je Radmila rekla. Mislim, prosto nekako izgovaramo stalno neke rečenice, sve je nekako neka forma, izlazimo stalno sa nekim novim idejama koje se na kraju krajeva i ne realizuju, a opet u celom ovom procesu zaboravimo dete koje je glavni akter i koji će često, mi smo često radili neke istraživanja i u vreme online nastave i posle toga kako se deca osjećaju u školi i kako bi to oni. I kako će rezultati tih? Deca najčešće
će reći nas niko ne vidi, nas niko ne čuje i ono što kažemo, vrlo često recimo, reći će ja pa neću ni da popunjavam tu anketu, to i tako neće ništa značiti. To je znak da oni sebe u društvu vide potpuno nevidljivim i onda pronalaze načine na koji će da budu vidljivi, koji nažalost vrlo često nisu dobri. I to je nekako stalno, možemo se vrteti u krug, ali moramo naći načina da ih čujemo. Da ih čujemo, pa onda da vidimo sa tim što čujemo šta ćemo i kako ćemo u stvari menjati stvari i napraviti tu školu po meri deteta. Kako se taj način pronalazi i šta svaki roditelj treba da uradi sad pred početak nove školske godine? Da li je ključno upravo to da roditelj najprej s detetom razgovara, a onda i nastavnik i pedagog i kome se školi? Da, da, naravno. Mora se vratiti taj krug da svi razgovaramo sa svima. Roditelj nekako, vrlo često ćemo reći, roditelj je, ne znam, da li je kriv ili nije kriv za nešto kada se već nešto desi. Vrlo malo pričamo o prevenciji, o tome kako u stvari da mi predupredimo sve neke događaje koji su loše, jer mislim da nijedan roditelj ne želi da moj dete se nađe u nekom problemu ili da je loš ili da je nasilnik ili bilo šta drugo. Ali ono što je važno, što moramo da znamo, nema svaki roditelj kapacitet za sve. Jer nemamo sistemsku podršku uopšte društva. Da ste vi nekako sami i pokušavate stvari da na najbolji mogući način na koji vi mislite to radite, a ako nemate komunikaciju sa školom i tu podršku, jer tamo je dete isto jedan veliki deo vremena, onda to vrlo često ne bude ono što smo u stvari hteli. Tako da mislim da se svi moramo čuti, da se svi moramo videti, da svi moramo nekako da spustimo lopte i da kažemo šta je ono što je važno, a važno je da izvedemo jednog mlado biće da bude srećno, da nauči nešto u toj školi i da izađe u svet onako sposoban da usvaja dalje znanja i da radi i da privređuje. I mi kao stari i kao odgovorni mislim da moramo da spustimo loptu, da poštujemo nastavnika u školi, mislim da im uopšte nije lako u ovoj atmosferi na ovaj način da rade. Sa druge strane, da nastavnici prihvate isto tako da roditelji su neko tu ko nije protivnik, nego da možda postoje neke stvari koje možemo zajedno rešavati da će nam biti lakše. To je nešto dakle mi možemo da krenemo. A sve druge promene i one važne promene i onaj način na koji će se, to je na ministarstvu, to je na državi, a onda mislim da ćemo se i mi polako uklapati u tom celom procesu. Hvala vam, Gordane. Još Admila od vas da čujemo poruku za kraj, poruku za sve roditelje, nastavnike, đake. Pa mislim srećno, šta da kažem drugo, ne znam. Ono, znate kako, to su stvari, mislim, to su živi sistemi nisu uvek, ne mogu uvek biti pod kontrolom, apsolutno pod kontrolom i ne mogu uvek biti apsolutno predvidivi. Ali ako ova školska godina može da označi početak jednog različitog pristupa svim akterima u obrazovnom sistemu od strane društva kao celine, mi možemo da onda verujemo da ćemo biti na dobrom putu. I neka to bude naša poruka za kraj. Hvala vam na gostovanju, Radmila. Hvala i vama, Gordana.